Dobar dan, poštovani gledalci. Stalno udaramo u neke dežurne teme, godinama već je tako i ništa nije slučajno jer postoje teme koje su otvorene neprestano. Jedna od njih je privatizacija, ono što se tokom nje dešavalo, a za nju je vezano mnogo šta od pranja raznoraznih prljavih para, kriminalnih i na druge načine stečenih do zgrtanja bogatstava i isisavanja ono malo kapitala što je ostalo u privredi, uništavanja privrede da bi se na taj način kupilo tržište itd. Mnogo šta je o tome rečeno, se ima utisak da se nekako tu baš previše u suštinu ne zadire ili se to radi onoliko koliko je u određenom trenutku nekom politički neophodno da bi preko toga stekao još neki poen, pribavio još neki glas, dobio neku opštinu. I kad to kažem, ne mislim samo na trenutnu vlast i najjaču stranku u njoj, već i na onu koja je pre nje zauzimala tu poziciju i na sve prethodne. Dakle, kakva je suštinska priroda privatizacije u Srbiji, šta bi sve istraga o spornim postupcima mogla da otkrije, kakve su šanse da se to zaista i dogodi. I o još mnogo čemu u vezi sa tim danas razgovaramo sa advokatom Brankom Pavlovićem, bivšim direktorom Agencije za privatizaciju. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Niste mnogo trajali na toj funkciji zbog toga što ste najpre istakli kao prioritetan cilj, i to ne govorimo prvi put, imam potrebu prosto da podsjetim ljude da ćete preispitati neke privatizacije. Ja ne znam koliko su se vaš spisak tih zanimljivih, po znacima navoda, privatizacija iz tog perioda poklapao sa ovim spiskom koji je Verica Barać poslala Evropskoj uniji, a ona vratila nazad. Pa nekoliko stvari. Jedno je, ključna stvar kada dođete na neko mesto kao što je direktor Agencije za privatizaciju je da prekinete korupciju za ubuduće. To je najvažnije, da onaj ko je na vlasti mora da se ponaša u skladu sa zakonom i da time onda vodite jedan proces koji inače, vratit ćemo se na taj koncept privatizacije i sve ostalo, koji inače je loš sam po sebi. Ali kad je nešto loše propisano, opet možete da ga radite tako da nema te krupne korupcije. Najveća pitanja su se dogodila nakon moje smene. Tako da sam ja bio 90 dana, sa nekim timom sam došao tamo i imao sam mogućnosti, jer sam bio nepartijski kadar, imao sam mogućnosti da postavim uslove i da zaista vrlo brzo, već za jedno mjesec dana, pohvatamo konce i da zaustavimo sve to što je bio nekakav korupcioni mehanizam i naravno onda je usledila kontra i u 3. mjesecu sam bio smenjen. Ali moram da kažem da mi to sad iz ovog ugla služi na čast. Tada i kad se pogleda onda šta se sve događalo nadalje. Evo sad ste imali, recimo, Beopetrol je bio sada u medijima poslednji. Upravo je produžavanje, da bi gledalci samo razumeli šta to sad tačno znači. Šta sad, to su neka opšta mesta, ali šta to stvarno znači? Evo, na primjer, kod Beopetrola. Beopetrol, Lukoil kao kupac Beopetrola imao je obavezu da investira 70 miliona evra u prvoj godini i negde sredinom godine u maju mesecu, pošto je od toga najveći deo morao da uloži u renoviranje pumpi. Pa to vi vidite, idete Srbijom i vidite se ništa ne radi. Onda sam ja zvao generalnog direktora Beopetrola ovde, odnosno gospodin bio iz Rusije, njegov finansijski direktor, došli na sastanak i rekao sam im: vidim da ništa ne radite. Nemam prava da vas kontrolišem. Pravo nastaje tek istekom godinu dana. Ali sad vam kažem, ako imate neki problem, moguće u nekoj opštini da mu neko namerno ne da građevinsku dozvolu, šta god, recite mi sada i evo ja ću autoritetom direktora Agencije za privatizaciju zaista da vam pomognem. I merit ću vašu investiciju prema onim pumpama gde je bilo moguće to uraditi. Tamo gde vidim stvarno da vas je neko zakočio što niste mogli da predvidite, neću. Ali neću vam dozvoliti produženje roka. Nemojte da mi dođete krajem godine i da mi kažete, nama treba još neko vreme. Neću vam dozvoliti. Sad mi reci ako imaš problema. Oni su rekli, mi smo jedna od najvećih svetskih kompanija i mi izvršavamo svoje ugovorne obaveze. Ja sam rekao, odlično, baš ću da vas cenim kao prema kriterijima koji se primenjuju za najbolje.
Evo super, sve se slažemo, jeste jedno od najvećih. Takve kriterijume ispunjavanja ugovornih obaveza ćemo i uzeti. I cela stvar je u tome što za neispunjenje investicije u prvoj godini je ugovorena kazna od 25 miliona evra. Samo konstatujem da nisi izvršio, naravno, podrazumeva se uvek u nekom značajnijem obimu, investiciju u prvoj godini. I ja povučem kaznu od 25 miliona evra i uđe 25 miliona evra u budžet. Mene smene i moj naslednik kaže dozvoljava se produženje roka za godinu dana. Dakle, kada uzmete sve identifikaciju kome se dozvoljava, po kom ugovoru, koja je osnova, svaka reč vam košta milion evra. Dakle, mi možemo da govorimo ovdje i trebamo da govorimo verovatno o tome da koncept nije dobar, ali ja hoću da pokažem da i u istom konceptu, samo u jednom slučaju, samo kod jednog izvršenja ugovorne obaveze, može u budžetu Srbije da bude 25 miliona evra, pa poslije sve ove bitke za bebe, pa Jaša Tomić, poplava, sve to što smo imali, pa to je sve manje bitno od tog iznosa u zbiru. Imate čitav niz iznosa, te dve rečenice, jedna i po rečenica, pa to košta 25 miliona evra ovu državu. A može da ne košta, može da prihoduje. Tako da je to, kad radite kako treba i kad ne radite kako treba, je dosta velika razlika. Veći broj tih privatizacija se dogodio nakon. Skoro sve. Ovo je bila pre, ali kontrola i to što je nastalo kao sporno u izvršenju je bilo nakon moje smene. Dobro, ja se sećam jednog razgovora koji smo imali pre nego što ste bili postavljeni, a kad ste već bili, kad se već znalo da ste kandidat. To je bilo u Koštuničinoj vladi. Maršićanin je bio ministar privrede i on me predložio. Da. A Koštuničina vlada, jeste. 2004. Da ste vi već tad sumnjali u to da ćete moći predugo da sedite tamo, jer vam je očigledno bilo jasno šta se tu dešava i kakve se sve igre igraju. Pa ja sam imao mogućnost da postavim kao uslov gospodinu Maršićaninu, koji je tu bio vrlo korektan, moram da kažem, i rekao sam mu, u redu je. Ti i gospodin Koštunica kao premijer naravno mogu da me smene kad hoćete, morate biti svesni da čim počnemo da radimo. Vaši koalicijni partneri će početi odmah da se bune. Misleći pre svega na G17 i gospodina Dinkića, ali i drugi. I to ne dolazi u obzir da mi ti sad dođete i kažete koalicijni partner nije zadovoljan. Prema tome bolje razmislite sad. Razmislite unapred. Jer vi uopšte hoćete da ulazite u nešto što bi bilo stvarno bavljenje poslovima ili nećete. Gospodin Maršić je rekao ne, hoćemo samo napred, ali ja sam imao nesreću, to ni on u tom trenutku nije znao, bili su raspisani predsjednički izbori. Pa je on onda dao ostavku na to mesto i tu je otvorena brana kroz koju je onda pritisak formalno pravnom smislu mogao da ide. Prema meni na kraju me sklonio. Bili smo svesni da ukoliko nas puste da doguramo do 6 meseci, da će rezultati biti tako pozitivni i očekivanja građana tako u velikoj meri zadovoljena, da će posle biti veoma teško da nas smene. Otuda smo dedukovali da udarac na nas mora ići veoma brzo, da pre jeseni već moraju da nas sklanjaju, jer to je dosta jednostavno. Korupcija, to znači ako kupujem preduzeće i nekome daje mito, sa strane nekoga ko daje pare, to u zbiru mora da bude mnogo manje nego vrednost onoga što kupujem. Inače, što bih to radio? Prema tome, ako ukinete mito i napravite konkurenciju, vi ćete se bitno približiti onome što je vrednost preduzeća koje prodajete, a to kad gledate sada iz ugla budžeta je mnogo više nego onaj ko radi koruptivno. I onda kad stignu ti rezultati i kad se vidi da tu se ne pogoduje ničim interesima, nego prosto zakon jednak za sve i gotovo, pa kakav je takav je. Tako da, otuda smo mi bili svesni, inače ja nisam naivan čovjek, tako da jasno je meni bilo će biti udarac tu, ali smo bili spremni da damo otpor i da sad trajemo koliko trajemo i da ih nateramo da smene. Ne nikakvo povlačenje, nego ako ulaziš u tuču, onda se tučeš do kraja, pa neko bio jači u tom trenutku, pa smenje, pa šta da radiš? Šta je tu problem? Sam koncept, odnosno zakon, tako kako je napravljen, i mislim, uvek se razmišlja o tome šta stoji u stvari iza svega toga. Tajkuni, službe, strani interesi, ne znam ni ja šta sve. Dakle, to je onako pogodno tlo kao i mnoga druga za to, neke teorije zavere i šta ja znam, ali kad gledamo sad kako idu istrage, šta je sve otkriveno od nekih podataka poslednjih godina i tako dalje, kako vama to sve izgleda?
ekonomski odnosi, ti bitni, pa i privatizacije u njima, oni nisu nikakva teorija zavere. To su ozbiljni, krupni interesi. I u tom smislu sada, kada ređamo interese raznih struktura, nije to jedan interes, nego više njih, onda je strani interes pokazalo se dominantan. Dakle, 2001. godine nama se prodaje jedan paket koji je praktično doživeo krah u svim zemljama u kojim je primenjen i uporno se primenjuje više od deceniju u Srbiji, koji u sebi sadrži obavezu da naglo, brzo i nekontrolisano oborite carine i time svoju privredu izložite konkurenciji za koju ona posle bombardovanja sankcija ni na koji način nije sposobna. Uzgred rečeno, danas je prosječna carinska stopa u Srbiji niža od carinske stope u Australiji. Pa su ovi u Australiji koji se neprekidno razvijaju, imaju pozitivne stope rasta, oni su nepametni, pa tako drže malo više carine nego mi. Pod jedan. Pod dva, tražim vam se da vaša Narodna banka vodi takvu vrstu monetarne politike, da sad ne ulazimo, komplikovano je, koja nužno mora dovesti do toga da vam je mnogo lakše i unosnije uvoziti nego proizvoditi. I usmerava i državu i privrednike na strane kreditore. Slupaju vam domaće banke, na pravdi Boga, koji uopšte nije trebalo da idu u stečaj, naprave prazan prostor u koji također uđe strani kapital, ne domaći nego strani, i privatizacije. U privatizacijama kaže prodaj brzo sve odmah i nemoj da se brineš mnogo oko cene, važno je da se to samo što pre proda. I onda imate da je sve najvrednije u Srbiji pokupovano od strane stranaca. Duvanska industrija, evo, naftna industrija, Lukoil, Beopetrol, pumpe druge, cementare, farmaceutska industrija. Vi kad gledate... Da, sve kad gledate, prvo Kostić, 3 evra, ali prosto kad gledate sve ono u privredi što vam je bilo profitabilno, a baziralo se pre svega na tržištu Srbije, to su vam stranci pokupovali. Sve drugo, prehrambena industrija, pogledajte danas prehrambena industrija, pa cela vam je u rukama stranaca. Hoće neko da kaže da to nije potencijal Srbije, nije danas, ali potencijal, nešto što sutra može da bude noseće. Sve su vam stranci. Pogledajte trgovine, sve su vam stranci. Pogledajte bankarski sektor, 74% stranog kapitala u bankarskom sektoru. Dakle, nema nikakve dileme da su glavni korisnici privatizacije stranci. U okviru toga, taj model koji je 2001. godine prihvaćen, on je u sebi zaista visoko koruptivan. Zato što kaže da jedan subjekt, Agencija za privatizaciju, sama mnogo pametnije od bilo kog drugog prodaje sve odjednom po nekakvim kriterijima koji su najčešće nejasni. I sa jednom dosta skromnom kontrolom šta je to što uopšte ta Agencija za privatizaciju radi. Tako da je u srpskim uslovima taj visoko koruptivni model je dao spektakularne rezultate i napravio je taj potpuni haos u kojoj naravno sad dolaze ovi naši tajkuni i razni sposobni ljudi. Tako gospodin Kostić kad posluje sa državom, on nekako uvek uspe da kupi za 1 do 3 evra. Nije to samo sad. I da proda za nekoliko desetina ili stotina. Evo Genexovi hoteli. Kod Genexovih hotela mu je omogućeno da uđe u upravljanje Genexovim hotelima na početku sezone, pre nego što je platio prvu ratu. A da prvu ratu plati kad je ostvario tekući prihod te sezone. I onda on ima mogućnost, to sad svi koji su bili u privatizaciji znaju da je to krajnje neobično, da u tom tenderskom uslovima on ima mogućnost da proda 20% imovine. Samo u subjekta privatizacije obično je to 5%. Pa negde varira, negde to bude na aukcijama, obično bude 10%. On ima 20% na tenderu. I onda posle prodaje delove onoga što je kupio i plaća ostale rate. Tako da je njegovo licitiranje Genexovog hotela, nije to samo što je to teži nuli. Kad posluje s državom, onda ima dobre poslovne rezultate. I tako sad razno svašta. Hoću da kažem da kod nas ljudi ogorčeni i nerazumevajući da je Srbija, blago rečeno naivno, ušla u jedan koncept koji ima za cilj da pripremi jednu zemlju za u suštini kolonizaciju, modernu kolonizaciju. Dala one rezultate, da je čitav koncept pa i privatizacija, baš kako je bilo planirano. Mi smo onda malo preterali sa tom korupcijom. Stvarno smo negde otišli više nego što je onaj iz Svetske banke, onaj neko gore ko razmišlja to stvarno. To nije nikakva teorija zavere, nego je to prosto model i ja te ljude ne krivim.
To je meni potpuno u redu. Šta sad, tamo neka gospođa Catherine Ashton se ljubi sa Tačijem i sa Dačićem. Pa nećemo valjda da mislimo da je ona u zabludi. Ali to je normalno. Oni se ljube sa ljudima koji im omogućavaju da kolonizuju njihove zemlje. Pa neće da se ljubi s nekim koji je častan, pošten, vredan, hrabar i vodi računa o interesima svoje nacije. Pa normalno da neće. Šta će mu takav? Posle ima problem, mora bombarduje. A ne može uvek da bombarduje, prolazi to vreme kao što vidimo kod Sirije. Tako da je zaista to interes pre svega stranaca, pa onda ovih naših raznih koruptivnih, a onda kako je to trajalo, onda su ovi političari shvatili da je mnogo glupo da ono što stranci neće nameštaju bogatašima da oni kupe, da bi oni mogli da budu i prodavci i bogataši. I onda su zatvorili krug. Ta demokratska stranka je zato izgubila izbore. Što je zatvorila krug. Napravili jedan sistem u kojem oni to međusobno sve rade. I za šta je smešno? Smešno je, dolazi nova vlast i kaže sad ćemo mi odlučno da se borimo protiv toga, a zadržava potpuno istu državnu strukturu koja je omogućila, ako ništa drugo, da do svih tih krađa u prethodnom periodu i dođe. Tužilaštvo ostane isto, sudije u Visokom savetu sudstva ostanu iste, Agencija za osiguranje depozita koje vodi računa u državnim bankama, evo sad smo videli u svakoj banci koju država ima kapital od nekog ili odlučujućeg uticaja ili značajnog uticaja, kako koju pipneš, tako iz toga ti izađe nekakav potpuni haos, gubitak, neke silne pare tu fale i pokradene. Pa onako ljubazno rečeno kao nedostaje. Još kad se kaže na te aktiva nam ne daje baš dobar rezultat. Znači pokrali tamo. Pa ne, ali tako vam je sve. Sistem kontrole Narodne banke Srbije, samo viču mi nismo krivi, mi nismo odgovorni, mi nismo krivi, mi nismo odgovorni. Revizori koji su sve to radili i kontrolisali manje više rekli da je to u redu, jer neko odgovarao, nije. I sad ste vi došli na vlast, Vučić, Dačić, kogod, došao je na vlast, nemam ništa protiv, bili ljudi na izborima, došli na vlast i sad kažu mi ćemo se boriti protiv toga. A borit ćeš se sa nedirnutim sistemom koji je prethodno najmanje sve to gledao kroz prste. I onda kažu pa nema rezultata. Da su oni naivni ili da ne vole baš da govore istinu? Kad govore takve stvari? Ja mislim više stvari tu ima. Dakle, u jednom delu bi oni možda nešto i hteli da menjaju. Mislim da bi, ne znam da li bi menjali baš kako treba, po nekim kriterijima kvaliteta, ali svakako bi nešto hteli da menjaju, ali ne mogu. Naprimjer, Sjedinjene Američke Države ne daju da se pomiri niko u tužilačkoj organizaciji. Zato što preko policije i tužilaštva, sad gledajte iz ugla stranca, on kontroliše političku scenu. Mogu da te procesuiram, a ne moram. Vidi šta sve znam o tebi, ali to ako neko i bude rekao u javnosti, ove će da baci u korpu tamo. Pojede burek na tim i baci u korpu, dok mu ja ne kažem, čekaj, vrati ono iz korpe, nešto bio juče kod mene pa misli da je mnogo pametan. Dakle, preko tih sistema se kontroliše politička scena u značajnoj meri u Srbiji, pa onda u jednom delu gde oni žele, Vučić, ne znam, žele da nešto promene, ne mogu da promene. Ovi Amerikanci mu kažu, pa ti nisi razumeo to. To mi odlučujemo, to ne možeš ti uopšte ništa da odlučiš. A u drugom delu oni to najozbiljnije ne razumeju. I prosto ne znaju ljudi, nisu u poslu pa ne znaju. Ako hoćete da rešimo bankarski sektor u kome država ima kapital, pa moraš uzeti reviziju inostranu, one kuće koja nije učestvovala u reviziji do sada, platiti ozbiljne pare, pustiti ih da naprave jednu ozbiljnu skicu, analizu šta se događa u tom celom sektoru. Naravno da ćemo doći do nekih milijardi evra koje nedostaju, ali dobro, i to treba da znamo. Ali daj da napravimo jedno znanje koje će nam omogućiti da bolje upravljamo time. Pa će onda smeniš Narodnu banku, kontrolu, taj deo, Agenciju za osiguranje depozita, staviš normalne ljude iz izvršnih odbora banaka, napraviš neku strukturu, pa sa tim stranim revizorima malo počnu i oni da bolje sagledavaju stvari i počneš da upravljaš sistemom. I onda omogućiš nekom tamo UKP-u, nekoj specijalnoj policiji, da uz pomoć običnog veštaka, da ga tako ne zovemo ne vređajući nikoga, stvarno rešava stvari koje su za procesuiranje. Kako će onaj policajac, ti njemu bupneš na sto neku banku i kažeš ovi tamo pokrali, ne znam je šta, kako će on to da radi? Pa znate vi koliko je znanja potrebno, kolika je to količina propisa, šta to sve moraš da imaš kao logistiku da bi se rešilo. Tako da je to kombinacija nemoći, ima jedan deo gde neće. Naprimjer, kad god treba da se udari na gospodina Bogićevića iz Šapca,
gospodin Vučić uvek kaže nemojte, molim vas, on je ugledan privrednik i to ne može. Na primjer, ne mora se udari, nego da se vidi kako izgleda to poslovanje. Prosto da vidimo šta se tu događa. Tako da ima tu selektivno ko može, a ko ne može. Ja sad imam neki postupak, ne sad ne privatizujem, nego prosto Filip Cepter, nije bitno sad to. Stalno ćete čuti naše političare koji kažu molim vas, recite mi jedno ime tog koji je zaštićen. Evo Filip Cepter. Evo krivična prijava u specijalnom tužiocu. Da sad mogu nabrajam 15 imena. Za šta? Čovjek uzeo i oteo poslovni prostor od 1800 kvadrata u bloku 30 kod Arene. Ajde za vaše gledalce, u najboljem delu Novog Beograda. I prosto oteo. I ti sad kažeš povodemo sve nezakonito i daš sve dokaze i sve kako izgleda. Sad ne kažem ja, tužilac postupa po tome, ali nije još donao odluku šta će da radi. Evo da vidimo. A to vam je baš dobar primjer da vidimo. Još uvijek jede burek na tim. Nije da jede burek, on je duboko zamišljen, ali očigledno bi voleo da mu neko da stvarni signal, jer mi ovo radimo ili ne radimo. Nije, ljudi koji postupaju po tome nisu oni su na nižem nivou, oni to gledaju da sagledaju profesionalno kako može, ali nema šanse. Ako tamo neko gore ne kaže to može da se radi, da će to biti procesuirano. Evo, imate takvih sad primjera veoma mnogo. I šta onda imamo za uzvrat? Onda imamo to potpuno sumanuto suđenje po novinama, po medijima. I to tako, digne se neka halabuka, vi mislite... A kako to tumačiti sad? Je li to u stvari neka vrsta lečenja frustracije i pravljenja alibija pred biračkim telom i javnošću kojom obećavate da će, ne znam, ovi i oni platiti, da više nema korupcije i tako dalje, pa onda kroz novine to vučete, a tamo gde treba se ne dešava ništa? Pa gde treba je naravno mnogo teže, jer tu je važno da imate stvarne dokaze i stvarno pripremljeno. A to u velikom broju slučajeva stvarno nije slučaj. I zaista ne radite dobro. A to što sadašnja vlast živi na obećanjima, to oni tačno vide. Dakle, njihov rejting, a samo to ih interesuje, zavisi od tih obećanja. Mi govorimo istinu, bit će nam teško, ali za našu decu, za našu budućnost. I to je vrsta politike koja stalno mora biti na nekom novom obećavajućem početku. Stalno mora biti. Pa kad istroši to, onda kao rekonstrukcija vlade. Pa rekonstrukcija vlade 3-4 meseca traje, pa kao rekonstruisao si vladu, pa si sad na nekom novom početku, pa sad ni to ne ide. Pa sad kažeš, sad ćemo Beograd, evo to će biti novi početak. Pa onda kad budeš to istrošeno, ćeš kažeš, što je neke vanredne parametre izbore. Prosto vrsta politike u kojoj stalno moraš biti na novom početku. Zašto? Pa zato što sve lošije živimo i sve manje para. I ako se neki put ljudi oslobode i stanu i kažu, pusti me novih početaka, daj da ja vidim kako ovo funkcioniše. Onda će se vidjeti da je to loše. I prosto tada će naglo krenuti svi ti njihovi rejtinzi da padaju. Tako da tu ima dosta glume i ima vrlo jedne sračunate kampanje koja treba da drži ljude u neprekidnim očekivanjima. Za uzvrat može drugi putem, a to je da ti obezbedim da imaš hleb. To je komplikovano. Bolje da se nadaš da ćeš imati hleb, to mi bolje ide. Tu sam spretniji kao neko ko vlada Srbijom i onda mogu da ti obećavam to vrlo maštovito kako god hoćeš, a ovde sad gde god treba stvarne stvari da se urade. A s druge strane, stranci su ih sad zakovali potpuno, mi smo dobili sada potpuno instalirane ljude koji samo potpisuju šta im MMF i ovi odozgo predlažu. Tako da, stvarnom ekonomskom politikom ni Dačić ni Vučić se ne bave i prepušteno je to sad do krajnjih granica strancima. Još se hvale tim. I svi rade džabe. Sve to kao ovaj savjetnik džabe, ovaj savjetnik džabe, to sve kao divni ljudi, ljubav prema Srbiji. A šta je to tajna dovođenja savjetnika, je to pozadina? Pa to je opet dizanje tog, opet podizanje nekakvog rejtinga, kao iscrpli smo svu pamet koja postoji u Srbiji, pa onda duzimamo kao planetarno ono što bi jedino moglo još da nam doda našem znanju. A sve najbolje u Srbiji neće da radi s njima. Prosto neće da radi jer vidi da je to neozbiljno. Tako da je to veoma loše i to misli se nekome kažete u Srbiji, ako neko vredi pa došao da radi džabe, pa ko će to da vam prihvati kao bilo što realno. Ali sad da ostavimo to po strane. Hoću da kažem,
Političari su zarobljeni u toliko što im je manevarski prostor kad je ekonomija u pitanju nula ili vrlo blizu nule. Manevarski prostor kad su u pitanju najvažnije državne institucije nula ili vrlo blizu nule. I onda im je ostao ovaj nekakav teren politički. Ovaj tamo ne valja, kakvo je to đubre jedno, pa ovaj kažu nisam ja đubre, ti si đubre, vidjet ćemo kako će to biti. I onda imamo jedan potpuni haos u kome se niko ničim pa onda kao smisle kako sad sljedeća faza je da sednemo da razgovaramo. Pa to su sad te njihova prebrojavanja. To je sve opet politički nivo u kome je sve dozvoljeno. I onda pokušavaju kao da vode nekakvu politiku, državna politika vezano za ustavni poredak, teritorijalni integritet, Kosovo, celovito Srbije, tako nula, potpuno si predao teritoriju. Tako da međunarodni odnosi, vi kad god imate neku napetost koja bi pokazivala u Hrvatskoj da to baš i nisu neki evropski standardi u boljem značenju te reči kao što je lomljenje tabli na ćiriličnom natpisu, odmah mi nešto primamo ovog ili onog predstavnika, idemo, dopisujemo se, odnosi su, imamo problema, ali odnosi su dobri. Dobro je da sarađuješ, ali daj jednom poentiraj tako što ćeš zategnuti stvari. Tako smo isto pred ulazak Hrvatske u Evropsku uniju išli tamo i govorili im da su to fenomenalni odnosi, a 300.000 tvojih ljudi ovdje ne može da dođe ni do kakve imovine, nastranu privreda. U Hrvatskoj umjesto tada da zaoštriš stvari da kažeš čekajte ljudi, pa šta je ovo? Imamo sporazum o sukcesiji, namjerno neće u Hrvatskoj da ga primenjuju. Ne smiješ to ni da pomisliš da kažeš. Tako da, realan manevarski prostor je toliko mali da oni u stvari i nemaju čime drugim da se bave nego tim medijskim spektaklima. Jedan od tih spektakala je svakako hapšenje Miškovića i kao neko procesuiranje njega, njegovog sina i ovog bivšeg vlasnika ovih putarskih preduzeća. Mislite li vi da tu ima nekih čvrstih, može biti nekih čvrstih dokaza i mislim prosto na čemu, evo i kao advokat, iskusan čovjek, mislite da može da se tu zasniva slučaj? Na dve stvari. Gospodin Vučić je u jednoj televizijskoj emisiji rekao, pitajući voditelja, jeste vi čitali optužnicu protiv Miškovića? I gospodin Vučić kaže, ja sam čitao. Pa to je zabranjeno. Po kom propisu je njemu dozvoljeno da čita konkretne optužnice? Pa to je skandal. Dakle, tužilaštvo je samostalno. Ne može uopšte da bude pod tim konkretnim za određeni predmet uticajem bilo kog političara, pa ni gospodina Vučića. A dve stvari su oko Miškovića. Dakle, jedna je ono što njemu tužilaštvo stavlja na teret, sad govorim samo o njemu jer on je jedin interesantan iz cijele te grupacije za građane. Stavljamo se na teret da je, ne sporemo da je dao 23 miliona evra, ali onda kao na ime kamata za 3 godine. Dobio 216.000 evra više nego što oni misle da bi bilo u skladu sa zakonom. Mišković dao 23 miliona evra da bi za 3 godine zaradio 216.000 evra. To mu u optužnici stavlja tužilaštvo. To je sad pitanje da li uopšte postoji tih 216.000. Pa kakva je to ideja da se Mišković upustio u kriminal za 216.000 evra? A drugo mu se stavlja na teret, to je samo te dve stvari, nema treće. Drugo mu se stavlja na teret da je podstrekavao svog sina da vrši krivično delo. Ima 500 direktora, advokata, revizora, savjetnika i od njih svih je našao svog sina da podstiče da vrši krivično delo. Pa to je potpuno besmisleno. Dakle, šta je sa Miškovićem? I to je također jedan početak. 10. decembra 2012. godine uspostavljena je granica na Jarinju. To je bio ponedeljak. U utorak su mislili da će od Brisela dobiti neki mali pozitivni signal. Brisel, naravno, sad vidimo, gura do kraja, ima vreda priznaš sve, da se povučeš potpuno sa Kosova, ne granica, nego potpuno da se povučeš i sudije i tužilaštvo i ceo sistem pravosudni i zdravstveni, sve da uđe u sistem takozvane nezavisnog Kosova, Republike. U rano jutro u sredu je Mišković uhapšen. Znači, u ponedeljak si postavio granicu, a u rano jutro u sredu, 12. decembra 2012. godine, uhapšen Mišković i cela pažnja javnosti prebačena na to. I sad to prošlo. Proguran briselski sporazum, sve to, idemo sad OIH, krčmimo Kosovo i Metohiju, poklanjamo Tačiju i Haradinaju i uživamo u tome. I kažemo da je to, kad se malo dobro i pravilno sagleda
srpski nacionalni interes, onda je zapravo odricanje od Kosova i Metohije fenomenalna stvar. I rasparčavanje države, to je pravi put kojim treba ići. Tako da je Mišković poslužio tu samo iz tih svrha, a na ovoj drugoj strani naravno da će biti veoma, veoma velikih problema tužilaštvu da pred sudom dokaže, čak i pred ovim sudom, kakav je kod nas, da dokaže bilo šta smisleno. I imao je gospodin Vučić tu jednu dosta ružnu izjavu. Ustavni sud je našao da je taj pritvor bio nezakonit. I onda je on komentarisao odluku Ustavnog suda šta oni u Miškoviću imaju toliko i toliko predmeta. To je strogo zabranjeno, to građani treba da znaju. Vi i ja možemo da komentarišemo odluku Ustavnog suda. Ne. Zato što ne možemo da utičemo ni na koji način. Tako je, izvršna, zato postoji podela vlasti. Sudska vlast je tu prvo da štiti nas građane od izvršne vlasti. Pa onda sve drugo. Prema tome, i da kaže šta je po zakonu, a šta nije po zakonu. Prema tome, da je imao nekog boljeg savjetnika. Gospodin Vučić je trebao da kaže, ja naravno ne mogu da kontrolišem Ustavni sud, niti da to komentarišem. Nadam se da će Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaštva, dve institucije koje upravljaju tužilačkim i sudskim sistemom, detaljno proučiti razloge zbog kojih je Ustavni sud našao da je pritvor nezakonit, da se takve stvari ne bi u buduće ponavljale. Nemojte mene da pitate, imate predsjednike tih tela, vidite sa njima, ja s tim nemam ništa. Ali tačno vidiš da cepti. Jer tačno vidiš da je to zapravo nalog koji je išao sa te strane i tu je onda ta sprega Amerikanaca i tužilaštva. I sad, kad mu na hapšenju Miškovića skače rejting, to mu se sviđa. A u nekom trenutku bih hteo da kaže pa sad ovo ne valja. Ovo mi na ovoj drugoj strani ne ide. Tako da je on tu manje više kao jedna ping-pong loptica. A kad već o Miškoviću govorimo, da li je uopšte moguće njemu, Beku, ne znam, svim tim ljudima koji su javno sumnjičeni za razne radnje i sticanje, zgrtanje bogatstava za kratko vreme, naći nešto? Ono što ja mislim da svakako državni organi moraju da urade, to je da uzmu da rade na miru. Bez pritiska. Sve ima da bude rešeno od nove godine. Čekaj bre, pusti ljude. Jesi napravio neki tim za koji kažeš da sad treba da radi? Pa pusti ih da rade. Po pravilima struke i onako kako zakon nalaže. A izvinjam se sad, ko je napao na taj tim? Jer šef je smenjen. Odnosno dao ostavku nakon... A to je nešto što u javnosti je ostalo nejasno. Kampanje. To je ostalo potpuno nejasno oko te smene. Ako je to čovek koji je u profesionalnom smislu potpuno čist, onda ti kao država imaš da staneš iza njega... Ali se država uopšte nije oglasila. Tu se oglasio jedan čovjek iz vrha MUP-a, tačnije šef UKP-a, je li tako? Jeste. I on je rekao ispitaćemo i vidjet ćemo i od tad nismo čuli ništa o tome, a ministar i premijer i prvi potpredsjednik nisu reč rekli. Jeste. Odlično ste to primetili. Dakle, imamo sljedeće pitanje. Ako mi imamo ljude za koje sami mislimo da su potpuno čisti i da rade profesionalno, onda imamo da ih štitimo. Pa taman ne znam da komete padaju na zemlju. Moraš da pokažeš da si država. Obrnuto. Ako ćutiš, ti u stvari pothranjuješ, ja ne znam ništa u vezi konkretnih stvari za taj slučaj, ali ti potpuno činiš racionalnim razmišljanjem da kod tog čoveka stvarno nešto nije bilo u redu. Ako nešto nije bilo u redu, kako je on uopšte došao u vrh jedne organizacije koja treba da se uhvati u koštac sa korupcijom? Tako da je ponašanje države neprihvatljivo. A kako vi to povezujete sa prethodnim izjavama, recimo gospodina Vučića, pošto je on uzeo na sebe najviše da to borba protiv korupcije i kriminala i tako dalje, koji je u više navrata rekao da je formiran tim, da on vrlo uporno, vredno radi i tako dalje, da se od njih očekuju rezultati, da ne znam nija šta, je prosto imao je tu jednu zaštitnički stav i sad odjednom kad je na to udareno nema ničega, čak ni to da se kaže ok, ispitaćemo pa ćemo da vidimo jer rekli smo da mora da se ispita sve do kraja i tako dalje. Da, taj tim je stvarno formiran i ti ljudi stvarno mnogo rade. Znači sad kako rade, kvalitet nije sad na meni da ocenjamo, ali stvarno ljudi mnogo rade i to je preterano. To opet moraš shvatiti da su to živi ljudi. To mora da radi neko radno vreme pa svakog dana po 8 sati.
Ne možeš njega teraš da radi 12, 14 i sad tako mesecima. Pa raspašće se. Raspašće mu se porodica, će moći da izdrži. Prema tome, pustite ih da rade normalno. I ohrabrite ih da uopšte ne podnose prijave. Tamo gde stvari nisu ozbiljno pripremljene. I ohrabrite tužilaštvo da vama kao političarima uopšte ne odgovara da se izlazi sa nekakvim besmislenim optužnicama koje sasvim izvesno neće proći, a ako se bude išlo na neku međunarodnu tipa Strasburu i to, tamo će biti smejurija. Biće Srbija pokidana za to. Dakle, to je pristup. Radi profesionalno, reci mi šta ti fali. Jel ti fali još neka logistika, jel ti treba još nekih stručnjaka, veštaka? Daj da vidimo kako ćemo to da uradimo. Daj da vidimo da nam treba još nekih ljudi, daj da tražimo neku doobuku ljudi iz tužilaštva koji se time bave. To je moje, kao izvršna vlast, da ti obezbedim logistiku kojom ćeš da radiš, a nikakav pritisak, a naročito ne nikakav uticaj i nikakvo izlaženje političara. Da nam oni objašnjavaju šta je u ovom ili u onom predmetu. Pa to je strogo zabranjeno. Ima, ako neko hoće da objasni tužilaštvo, uz poštovanje pretpostavki nevinosti, da kaže mi zaista verujemo da raspolažemo čvrstim dokazima kojima ćemo na sudu dokazati to i to. I onda isto to vreme daš suprotnoj strani. Da i ona kaže šta oni misle i pustiš sad neki sud ili kako već bude došlo. Pritisak će dovesti do toga, i to je bilo vaše pitanje, Da. Kompromitovat ćemo borbu protiv korupcije. Ponovo će se pokazati da se ništa nije, što bi se rekao, dovelo do kraja. Ono što stalno govorimo, man ljudi, hoćete vi jedan puta nešto dovesti do kraja. Osim ako ne bude po neku tešku silu, pa onda kad bude ova garnitura pala s vlasti, onda će sljedeće da dokaže da je to bilo i silovan, ništa nismo uradili. Dakle, ako negde treba apelovati javno na naše ljude izvršnoj vlasti, to je povećati logistiku koja je potrebna ljudima koji se bore sa tim glavnim predmetima, pustiti ih na miru i ohrabriti ih da rade po pravilima struke. I povući se iz javnosti. A da li je to moguće ukoliko je tačno ovo što ste u nekoliko navrata tvrdili, a to je da postoje stranci, tačnije SAD koji ovde, ne znam, imaju interese i preko ovih ili onih poluga utiču na razna kretanja? Pre svega drže tužilačku organizaciju, jednim dijelom policiju, ali pre svega tužilačku organizaciju. Utiču na kretanje. Ja kažem šta bi bilo dobro da mi kao javnost tražimo od političara. Političari će se, nažalost, po svoj prilici i dalje baviti svojim rejtinzima. I oni o tome pričaju zato što znaju da siromašan čovek. Prvi instinkt će mu biti da mrzi. I onda ako je neko na vrhu političke piramide i usmerava tu mržnju kako njemu odgovara, on će biti popularan. Ali mi govorimo iz ugla, ako hoćemo zaista da uredimo državu i društvo i da postavimo jedan sistem u kome je moguće stvarno napredovanje, onda to na taj način nije moguće. Dakle, ja sam vrlo skeptičan u pogledu toga da bi se ovo što ili nešto slično što ja ili drugi govore moglo usvojiti. Tu ste vi u pravu. Ali ne znam šta bismo drugo mogli da radimo nego da ukazujemo na takve stvari. U nastavku ćemo govoriti o ukazivanju na još neke stvari koje se tiču lokalnih izbora predstojećih na Kosovu i Metohiji, ali pre toga da vidimo samo najavu sutrašnje emisije. O poslovanju Gradske stambene agencije, trenutnim aktivnostima, planovima u ovoj i narednoj godini u emisiji Intervju govori direktor ovog preduzeća Aleksandar Brkić. Urednik je voditelj Aleksandar Nedeljković. Emisija Intervju sredu 18 sati. Vraćamo se razgovoru sa našim današnjim gostom, advokatom Brankom Pavlovićem. Juče ste imali jednu konferenciju za novinare, jedna grupa pravnika, pravno-politički tim, tačnije Skupštine Autonomne pokrajine Kosova i Metohije. Zapravo reči, bolje da pustim vas da objasnite o čemu se radi i šta je rečeno. Ja sam pokušavao da se spremim za ovu emisiju, što se dogovorili da ćemo imati o dve teme, ali nisam uspeo zato što nigde nisam našao na internetu, ni na jednoj web stranici i infoportalu
bilo šta, bilo kakav izveštaj sa te konferencije za novinare gde je bilo reči o tome kakvi će zapravo biti izbori? Govorimo o izborima takozvanim izborima 3. novembra na Kosovo i Metohiji. Pravno-politički tim Skupštine autonomne pokrajine Kosova i Metohije je jedan savet, pored ekonomskog saveta, prosvetnog zdravstva, jedan od saveta, to je onaj deo političara, pre svega na severu Kosova, a onda i drugde, koji su protiv izbora i koji su protiv Briselskog sporazuma, koji čine ubedljivu većinu iza kojih stoji 90% stanovništva i to će se na ovim izborima 3. novembra pokazati. Prosto, evo, nije daleko 10 dana, zapamtite, ta izlaznost tamo neće biti veća između 9 i 14%, pa sad vidjet ćemo koliko će biti. Prema tome, u sav pritisak većina građana je na strani ovih ljudi koji su se organizovali i napravili svoje organe i tela kad već Republika Srbija neće da brine na pravi način o delu svoje teritorije. To su one raspuštene organe vlasti? Prvo su oni to uradili, da. To je nadpartijski, zato što su oni od 117 odbornika, 4 opštine, Zubin Potok, Zvečan, Leposavić i Severna Mitrovica, 97 je glasalo za. 97 je bilo prisutno. Znači, to nema veze sa partijskim njihovim međusobnim odnosima, nego prosto shvataju interes. Imali smo konferenciju za štampu koja je potpuno, naravno, izblokirana. Namerno smo platili da bude u pres centru Udruženja novinara Srbije, jer time onda markiramo i stvarnu poziciju u toj medijskoj sferi Srbije. Imali smo jednu vrlo zanimljivu situaciju koja je, na našu sreću, nesreći, gospodin Čelić, inače član tog pravno-političkog tima Skupštine autonomne pokrajine Kosova, dobio od Republičke izborne komisije Kosova, lepo dobio na svoju kućnu adresu, da je njegova prijava za izbore odbijena. On je čovjek raseljen, odnosno proteran iz Prištine, a on čovjek nikad nikakvu prijavu nije ni podneo. I sad ovdje je zanimljivo, ovo je mnogo sitno za kameru, ali prosto rečeno, sećate se da je bila velika priča naših političara kako će izborni materijal biti statusno neutralan. Dakle, neće biti simbola Republike Kosovo. Kad su se uverili da je to tako, onda su pristali da se ide na izbore. Ovdje imate Republika Kosovo, pa onda Republička centralna izborna komisija. E sad šta je? Čovjek nije podneo prijavu. Nikada. I onda smo shvatili da toga ima još. Pa smo sad došli do nekoliko tih, a onda smo se malo raspitali kod naše pošte. A izvinjam se, kakvu prijavu za izbore? Prijava za birački spisak. Prijavite se u birački spisak. I oni ga odbijaju. I kažu, odbijena je vaša prijava, nećete moći da budete tamo. Šta to znači? To znači da naši organi lažiraju celu stvar vezano za biračke spiskove. Na koji način? Tako što oni popunjavaju prijave, imajući neku bazu podataka. Zloupotrebljavaju njegov jedinstveni matični broj, dostavljaju, tačiju i haradinaju njegove adrese i podatke koji su vezani za ličnost. A čekajte, on je živeo u Prištini, dakle oni su mogli da dođu do neke baze podataka kao i... Nisu mogli da dođu nikako do ovih podataka jer oni postoje samo u našem komitetu za izbjegle i raseljene lice i u policiji. Nigde drugde ne postoje ovi podaci. Prema tome, tu postoji jedno krivično delo iz nekog člana 146 krivičnog zakonika, neovlašćeno raspolaganje podataka i neko je falsifikovao, neko je potpisao prijavu koja uopšte nije njegova. Dakle, šta mi imamo? Mi imamo sada na stranu to što je Briselski sporazum i sve to što se tamo radi potpuno protivustavno, što je naravno vrlo važno. I na stranu to što se Republika Srbija povlači sa cele teritorije Kosova i Metohije, pa i sa severa Kosova i Metohije, ukida sudove, tužilaštva, prepušta zdravstvo, prosvetu i tako dalje. Imate sada lažiranje izbora sa obe strane. Šta rade ova albanska strana? Oni su proglasili da za ove izbore biračko pravo ima više birača nego što su pre 2 godine rekli da uopšte postoji stanovnika na Kosovu i Metohiji. A čekajte, možda tu sad ulazi dijaspora i šta ja znam? Pa kako god hoćete, ako ste rekli da su... Jer nije mala dijaspora. Ne, ali ne možete da imate nešto što je... Pa ako je građanin. Ako je neko građanin, onda vam on ulazi u popis stanovništva, pa kažete naravno... Dobro, naš jedinstveni birački spisak za republički izbor... Nemamo, samo njihov postoji. Ne, govorimo kad se sprovode izbori u Srbiji. Jer u njega ulaze i birači koji imaju pravo glasa u dijaspori su... Ulaze svi naši koji su trenutno na radu u inostranstvu.
Dobro. Svi naši državljani koji su trenutno radno, on uključuje i ovdje. Dobro. I sad šta se ovdje događa? Događa se u tome da ne možete da imate medije koji će da objavi. Da na jednoj strani Albanci lažiraju spiskove, na drugoj strani naši državni organi lažiraju izbore i jedni i drugi želeći da prikažu stvari drugačije nego što će stvarno biti. A ovdje je opasno za ljude. Zašto? Kad vi dostavite te podatke, sad tamo neko u Prištini zaključi ugovor da je prodata neka nepokretnost gospodina Čelića. Čovjek nikad vide ugovor nije. Sad koristi sve njegove podatke kakvi jesu u ovom trenutku i onda vam preostaje da se u Prištini sudite. Da to nije tako, da taj ugovor nije valjan i gotovo, ostalo se vi, jer smo mi njima predali inače i katastre. Tako da je to sad vrlo moguće zloupotrebljavati na sve moguće načine, na jedan vrlo opasan način. Prema tome, kada dođete do čistih dokaza o tome da se radi na lažiranju biračkih spiskova, nažalost i od strane organa vlade Republike Srbije, onda to naravno ne može da ide u medije. Ali kako vlada, jasno mi je ovo ste rekli, dakle, Albanci su objavili da tamo ima više birača nego stanovnika po popisu. I sad to je potpuno jasna stvar. Pripremaju, da gledate, shvate, birački spisak je važan, jer ako njega ne napraviš falsifikovanim, poslije ti je teško da kradeš izbore u većem obimu, rezultate glasanja u većem obimu. Moraš prethodno to da već gurneš u birački spisak, nepostojeći ljudi. Dobro, a kako to tvrdite da rade naši? Naši rade to isto tako što dostavljaju bez ikakvog stvarnih ljudi, koji ovaj čovjek zgrožen, onda se prijavljuje Republici Kosovo. U nje birački spisak, pa ni mrtav. Razumete? Ne pada mu na pamet to radi. Onda vi gurate samoinicijativno različite podatke, pokušavajući da vi izlažirate ko je tu u biračkom spisku, naročito će im biti važno za sever Kosova. Da bi pokazali da je izlaznost veća. Onda umjesto ljudi koji stvarno žive na severu Kosova u ove 4 opštine, naša vlast će iskreirati još neko novo biračko telo. Jedno 12.000 ljudi koje će proglasiti da su također glasači tog severa Kosova da bi pobegli od ove cifre izlaznosti koje će biti između jednocifrene do 13-14% najviše. Da bi šta u stvari uradili? Da bi zamaskirali da je vlada Srbije otišla na jednu stranu, a Srbi na Kosovu i Metohiji otišli potpuno na drugu. I to nije na poziciji sukob između za i protiv vlade, nego su prosto ljudi na Kosovu za Srbiju, Ustav Srbije i teritorijalni integritet. A vlada više nije. Vlada je za ovo. Republika Kosovo, Centralna izborna komisija. To je njihova pozicija. Sve ovo drugo, kao što smo govorili o ovim drugim marketinškim i medijskim stvarima, to isto radi i dole. Kažu ne, pa bit će sve u redu. Kako misliš da će biti sve u redu kad si potpisao da ukidaš sudove i tužilaštvo? Kako će biti sve u redu kad moram da se integrišem u tačijev prištinski sistem? Kako će bude u redu? I taj, pravo da vam kažem, u velikoj meri strah od toga što vide ljudi da im tači ulazi u kuću. Ih je homogenizovao i napravio od njih, bez obzira što su iz SNS, iz SPS-a i iz drugih partija, jedinstvenu grupaciju koju građani slede i to će se vidjeti na ovim izborima. Dakle, vi smatrate da tu nije reč o nekim narušenim, ne znam, interesima, pozicijama i tako dalje, nego da se radi o ovim razlozima koje ste naveli? Apsolutno se radi o sudbini naših sunarodnika na Kosovu i samo ću vas podsjetiti da je pokojni patrijarh Pavle, kad je bio patrijarh u vreme prvih lokalnih izbora gdje je bilo da li glasaju Srbi južno od Ibra, rekao nemojte da glasate. I uputio pismo i rekao to nije dobro i sad su oni glasali i vidjeli su kako su prošli. Kao samo ti integriši se, bit će ti bolje, onda su vidjeli da je to sve i dalje žive u getovima, zatvoreni, bez ikakvih mogućnosti da u bilo kom smislu dođu do posla ili do bilo kog napredovanja. Tako da je ta cijela stvar se spinuje ovdje. Ne očekujete da će ovi izbori tu nešto da promene? Pa promenit će, zato će bojkot biti uspešan. Oni su dole vrlo organizovani i pokazat će filmom, trakom će pokazati koji broj ljudi je tamo stvarno izašao i glasao od ljudi koji žive u te 4 opštine i pokazat će zapravo da bez njihove volje to ne može da se sprovede i neće se sprovesti. Odnosno, šta je igra? Igra je da dobrovoljno predaš Kosovo i Metohiju. Može da se uzme silom, ali sad i to stranci znaju, to su mnogi pokušavali. Uzmu silom, pa prođe neko vreme, pa se silom vrati. Ovo je sad shvaćeno da je važno dovesti Srbe dotle da sami predaju Kosovo
i Metohiju i time onda izgubiš svaku mogućnost sutra, preko sutra kad se promene međunarodni odnosi, a kao što vidimo na primjeru Sirije, menjaju se ogromnom brzinom, zastupaš svoje interese. Naravno, onako kako je to bi zastupala bilo koja država na svetu. Sad to neko treba da verifikuje. Dakle, Brisel treba, što bi Brisel pristao recimo na ovakve? Je li to u skladu sa briselskim sporazumom negde manje više? Brisel zahteva da se Srbi integrišu. I Brisel zahteva od Vučića i Dačića. Sredstva nisu važna? Ne. Samo je bitno da oni ne primenjuju silu. Dakle, nije njima problem da dođu oklopnim transporterima i da zauzmu zgradu suda. A neće to da radi. Jer onda za večita vremena ostaje da si izveo tenkove na ulicu i uzeo si. Bio si jači u nekom trenutku, nema ništa protiv. U redu je. A neće ni to. Oni hoće da Vučić odšrafljuje tablu suda. Figurativno govoreći. Da on skine zastavu, grb i tablu i da kaže izvolite sad. Ovo će biti... onda to postaje mnogo jača osnova za završetak te njihove agende koju oni zovu nezavisno Kosovo. Dobro, i ajde sada pretpostavimo da će se sve to odvijati ovako kako ste vi rekli, dakle mala izlaznost, veliki bojkot i sad tu neko treba, šta se onda dešava? Onda je završen medeni mesec između Brisela i Vučića. Onda kreću stvarne analize. Ako hoćeš da ideš putem Evropske unije, onda ne valja ovo, ne valja ono, ajde da vidimo šta ćemo da radimo dalje. Dakle, onda je završen medeni mesec između SNS-a i Evropske unije i krećemo u jedan potpuno haotični period u kome vlast više ne može nazad, a ne može ni napred. Ona se sad tu zakucala gde jeste, a sa stanovišta neke Nemačke njima je to sve u suštini takođe u redu, jer oni nemaju plan da ovo ikada primaju u Evropsku uniju. To sve ide potpuno drugim tokom, ali nemamo vremena, to bi trebala da se čitava jedna druga emisija da bismo o tome razgovarali. Biće je. Hvala. Ali suštini u sljedećem, mi moramo da se naviknemo da preko onoga što su krivična dela, preko onoga što je dokazano nezakonito, pa ne može niko moje podatke da uzima i da barata njima kako mu padne na pamet. Evo samo to, elementarno. Ne možeš, jer me time ugrožaš, pa nije zakonodavac besmisleno propisao posebno krivično delo baš za onoga ko to tako radi. Baš za to. Prema tome, mi smo nekako oguglali. Toliko nam se loših stvari događa da na kraju kad neko kaže, pa znam li vidi šta rade? Oni kažu, ma dobro, šta sve ne rade, idemo dalje. Navikli smo da prelazimo preko nenormalnih stvari i moramo negde da se zaustavimo i na kraju krajeva to je smisao tog pravnog tima, da pokaže da nekakve stručnosti i razumevanja postoji. Da li će to nekom koristiti ili neće, to je druga stvar, ali ne smemo da ostavimo da ćutimo kod takvih pojava. Samo na kraju, ko je sve u pravnom timu? Pa, pre svega je profesor Ratko Marković, naravno kao najpoznatiji, profesorka Jasminka Hasanbegović, sad ću neko da zaboravim, gospodin profesor dr. Zoran Ivošević, profesor Čelić, on predaje također građansko pravo dole u Mitrovici, jedan broj advokata širih i tako dalje. Ali recimo, ovo su možda najjače, najzanimljivije imena. Dobro. Hvala vam mnogo za ovaj razgovor. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala vama na pažnji. Bio je Branko Pavlović, advokat, i vidimo se ponovo u četvrtak. Tad ćemo se baviti nekim također političkim, ali lokalnim temama, uglavnom lokalnim. Prijatno.